danas pričamo malo o onom reality show parovima. Znači, ja ne znam ko može ono da gleda. Znači, ono može da gleda samo jedan klasičan debel. Znači, ono je samo neke gluposti, samo se skidaju goli, seks i ništa drugo. Znači, ništa drugo nema. I to gledaju, znači, te parove. Gledaju stariji ljudi, što je dobro, znači normalno, ali gledaju i pojedina deca. I posle se ljudi pitaju kako je moje dete izraslo u kurvu. Ili kako je moje dete izraslo u pedera. Pa eto tako, preko tih reality showa. Znači, razmislite malo. I ako imate decu, nemojte da im puštite to da gledaju ili nemojte da gledate pred njih zato što ima razne gluposti. Znači, ja sam gledao jedan dan. Znači, ceo i ona se skidala gola, ne znam šta sve da nije dešavalo. Ja, znači, teo sam da, ne znam ja šta, teo sam da umrem. Znači, koliko je ono glupo. Znači, ne znam ko ono može da gleda. Znači, sad ću ja da uzmem i ću se prebacim na kompjuter, pošto na YouTube ima uživo. Znači, nije mi jasno samo zašto na YouTube puste parove, a nemate uživo prvi program ili RTS. To mi jedino nije jasno, ili B92 ili tako nešto. A parove imate uživo, mislim, razmislite. Znači, parovi su gluplji i od Farme, i od Velikog brata, i od svih gluposti. Znači, ono, ja mislim da gluplje nisu mogli da ga smisle. Oni uzmu ovako sednu, ona se bila skinula jednu mugaće. Znači, ja ono, znači, ne preporučujem da gledaju osobama mlađim od 18 godina. Znači, sad ću ja se prebacim na kompjuter pa se vidimo posle. I znači, evo nas na kompjuteru i ajmo da pogledamo to uživo. Dobro, vidim da je mnogima zaista veoma teško večeras. Znači, čestitam Gastuzu što je ušao ovde. Znači, ja ne znam da li on ušao na, samo na kratko ili što staje tamo. Ne, znači što ne pratim, ja ne znam ovo. Prvoj tečini, ali tako, oko polovine. Evo, znači oni sad raspravljaju to. Znači, ovo je stvarno idiotska emisija. Samo da, znači, da kažem. Eto, znači, oni će sad tu se raspravljaju do sutra, ujutru. Tako da, eto, znači, vi pogledajte da li ovo malo za maloumnike. Ja mislim da jeste, zato što ovo normalan čovjek ne može da gleda. Znači, ovo samo nenormalan može. Pročitajte ove komentare što izlaze sa strane, znači ovo normalan čovjek ne može da gleda. Tako da, eto, znači, nemojte da ovo dajte da gledaju deca, zato što ovo stvarno nije za decu. I eto, znači, vraćamo se nazad. I eto, znači, to je to za ovaj klip. I vidimo se u nekom od narednih klipova. I doviđenja!